Uč Feljca, mislim, ona neko tip, šta li već. Ali ja kažem, ona ono tiha, kaže, ona ima mandolina jezika, nemoj se ti brin za nju, ko hoću vam da kaže. No. Toko da je dobro, i vidim, ona djeca je vole tamo, govore, ma je Megi, Megi, da, da dođem po njoj, on svi hoće da je grle tamo, tako. Voli da ide, kaže da je fino, kaže, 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 i to da ti neće uklopiti. Sve, malo platno. I kako sad, čudim da se tamo odlučiti na drugo djeva. Koji su tamo sad sa tim točkom.